I mi nastavljamo sa pričom o deci, o najmlađima, ali i o porodici i kako beogradske porodice provode Badnje veče i Božić, ali i kako se mladi glumci ovoga grada trude da prave neke dobre, zanimljive predstave kojima će edukovati najmlađe. Sa nama u studiju emisije za Beograd, sad da ne pogrešim. Jovana i Petar. Marija Veljković i Peđa Damljanović, više kako moram da pročitam. Jo, pa mnogo ti Dobrodošli. hvala na ovom mladi glumci, pa stvarno Da, si me pomislila sam dok obradovala sam sad. izgovarala, sad ću to da kažu, da, i evo. Želim da izgledamo drugačije. Pa ne, važno da se osjećate tako. Da. A dok radite sa decom, onda se nekako osjećate još i mlađi, je li tako, Marija? Da ne pogrešim. Pa ne, osjećam se divno, pošto ih imam dvoje kod kuće. I onda, kada spremamo dečije predstave, uvek negde razmišljamo kako će naši reagovati. Čak je Peđina, najstarija ćerka, kad smo radili prethodnu predstavu Balado Katici Prljavici, ona nam je bila na generalnim probama i tačno je reper negde kad se ona nasmeje ili kad ona učestvuje i želi nešto da kaže, znači, aha, to je dobro, kao. Treba vam negde reper, pošto su deca najiskrenija publika, kad je njima dosadno, znači dosadno je, nema dalje prosto. Ako je njima zanimljivo, onda je dobro. Ti sada i pišeš takođe komade koje igrate i to je sad nekako korak dalje, a sa druge strane imaš, kažeš, kod kuće primer na delu. Koliko ti pomaže to da stvaraš i kakve komade stvaraš, šta Mnogo mi pišeš? pomaže. Mnogo mi pomaže jer negde se susrećemo, evo i Peđa i ja kao roditelji, i Jovan i ja kao roditelji. O, kako se baš zoveš? Negde se susrećeš sa tim nekim dnevno problemima, ne problemima dece, ali tim nekim temama kojima se treba pozabaviti. Naša prva tema je u predstavi Balado Katici Prljavici je bila devojčica koja ne želi da se kupa, koja nije dobra, koja je agresivna prema drugoj deci i onda je na kraju publika, odnosno ostala deca, nauče kako treba da se ponaša. E, sad će Peđa reći šta Jesi će ti Peđa iz meni ugla prvenstveno, roditelja, oca i glumca. Po meni prvenstveno pomaže što Marija piše, mi to na neki način ušte da ne moram da plaćam scenaristu. Da, 3:1, jel? Da, Ili 2:1. ona dobije jedan glumačkih honorara i napiše predstavu i napravi kostime i tako dalje. Dobro, evo, zadovoljni smo baladom o Katici Prljavici, završili smo radnu godinu, igrali smo 31. Igrali smo čak prvog odmah ujutru u ulicu Otvorenog srca na Novom Beogradu. Da, igrali smo u Inđiji u ulici Otvorenog srca i nekako smo veoma ponosni na Jeste. ove dve ulice Otvorenog srca gde smo učestvovali. I deca upravo reaguju tako baš kao što je moja Tinja i reagovala kad je gledala tu neku generalnu probu. Njima je to interesantno zato što oni zapravo sve vreme učestvuju u predstavi. Sve vreme Marija komunicira sa njima kasnije kada ja i još jedna glumica izađemo na scenu. Sve vreme zapravo sa njima komuniciramo i onda im držimo pažnju i... Mislim da je njima u stvari najbolje to što su onda oni učitelji. Jer oni meni kažu Osjećaju kako se ja treba da važnim. se ponašam i onda stvarno shvatiš da oni sve to znaju. Ne treba mi njih nešto da učimo, samo ih podsjetimo. Koliko je s jedne strane teško, s druge strane je možda čak i bolje da ste sami kreatori projekta, predstava, da vi to sad sve sami ugovarate i borite se za pozorišno mesto. Je li to sad bolje ili ne? Pa mislim da jeste. Nije teško kada je dobra ekipa. Naša ekipa je mala, ima nas samo troje, odnosno Marija i ja sad nekako najviše radimo. Dobro se slažemo, nismo imali neke veće probleme, neke svađe. Pa Tako nekad se da... radi, uvek postoji, nema problema, ali uvek, Kreativna svađa, naravno, to je konstruktivna svađa, normalno u kako kažu, pozorištu, da. ne, Ali lakše je, zato što organizujemo sami kad hoćemo probe, organizujemo prosto. To su sad i manje neke produkcije, nisu to kao u pozorištima pravi neke ogromne scenografije, neki kostimi, bezbroj nekih glumaca. Tu je nas troje i skromnija scenografija, ali se zapravo takve produkcije baziraju na priči više, na nekoj edukaciji. Evo i sledeće Na predstavljanje dobrim negde. songovima, što To je mislim da jako je bitno. izuzetno bitno. Mi smo imali sreću da imamo autorske songove u prvoj predstavi i mislim da ćemo s tom tradicijom nastaviti i dalje. I zaista deca divno reaguju, pre svega na muziku. Njima je to najzanimljivije.
Da, da. E sada kada govorimo o porodici, o najmlađima, sada nas mnogi porodice, verujem, gledaju i pitaju se gde bi mogli da gledamo baladu o Katici ili pak druge predstave. Kakvi su vam planovi i kakav je repertoar za januar mesec? Gde ćete igrati? Zapravo sad su praznici, baladu nećemo u januaru igrati nigde od februara. Zbog razdosta. Tako je, od februara krećemo, ali u Beogradu za sad, ja mislim, februar nemamo, nego su to okolna mesta, okolni gradovi. Ili idete po školama, ali igrate u školama za decu ili kako već? Pa do sada nismo. U stvari nismo imali nikakvih poziva, rado bismo odigrali u nekoj školi. Mi smo nekako škole i vrtiće ostavili za sledeću sezonu, odnosno za ovu sad godinu. Zato što to prosto postoje i neki tenderi kad su vrtići u pitanju. Unapred mora da se dogovara. Jeste. I da se radi ta papirologija u kojoj mi nismo nešto... Da, ali ideja nam je bila da prvo odigramo neke stvari, da odigramo predstavu u kulturnim centrima u Beogradu i okolini, pa onda tek sledeće sezone, odnosno naredne godine, da igramo to po vrtićima i po školama. Volite vi praznike? Postoje ljudi koji prosto, dakle, su za praznike nešto senzitivniji, nešto drugačije raspoloženi, a postoje oni koji neverovatno vole praznike. Kakav je vaš odnos prema praznicima? Ja volim i sneg i praznike, naročito ovaj sad praznik. Vreme je ovo, vreme praznika i prosto treba da budemo srećni, što je porodica na okupu. Moja deca su presrećna, svaki dan dobijaju po 5 poklona, otprilike ne znam šta će se igrati, strašno. Tople čokolade, ne znam, crtaće, znači sve im je dozvoljeno u ovo vreme, valjda zato što sam ja malo mekša. Zbog praznika mislila sam da će leći kao i obično za doček nove godine, oni su... dočekali 2 ujutru igreći na stolu. Uspavali nas. Da, da. Đurić je zaspao za tepezarskim stolom, nije hteo. Da, mi smo zaspali, oni su i dalje igrali. Koliko su? 3 godine, 1,5 godinu. A, pa da, vrlo veliki. Mnogo ih puštam. Peđa, tvoje iskustva? Ja volim badnji dan. Ti koliko imaš, troje dece? Troje dece, da. 5, 6 i 8 godina. Pa je rekao 5, 6. 5, 6 planiram. Badnji dan zato što sad posle ove emisije idemo da pijučemo. To oni vole najviše, a boga mi i mi. Samo što se to mnogo razlikuje. Idu i neka velika deca da pijuču, da ti kažem. A to je super, to je tako lepo. Mi smo to radili kad nismo imali decu, jer to je deo nečega... To je porodica na okupu. Ti si sa mužem pijukala. Jesi. Dobro. I samo što je bilo, kad smo mi bili mali, nekako drugačije, bar u moje porodice, ne znam da li su me prevarili tad. Moja baba, Nana, je stavila tu slamu i unutra trpa orahe. I onda se mi gravimo ko će više oraha, a sad ide Kinder Bueno, Kinder Jaje. Pa znaš što moderno doma. Milka, čokolada i tako dalje. Moja svekreva pravi česnicu i stavi onu paricu unutar. Onda kako je porodica rasla, dakle, Milano, brat ima decu i mi imamo, mog muža Milana, i mi imamo decu i onda sve više i više deca i onda da se neko ne razočara, ona je smislila... Onda pare unutra. Ne pare, nego kao pare, pasulj, mali ključ, ne znam, sladak život, kao zrnce, ne znam, čeg, znaš, potpuno zrnce pšenice. A šta pasulj znači? Pasulj znači plodnost, pazi da ne izvučeš. Zaobićem pasulj, da ga ignoriš. A deca ako izvuče nije strašno, tim što možeš da dobije batu ili seka. E, pa to mu dođe isto. Mislim da mi stavljamo paricu, kukuruz i dren. E pa i mi dren. Da, nisam znala za te običe, znala samo za paricu. Zrno grožđe za sladak život, suvo grožđe. Opa, pa to si ti izmislila nešto. Ma nisam, pa kažem ti to kod nas. Da svi dobiju nagradu. Da, da. Šta pišeš lepo u daljim danima? Pišem lepo, evo sad smo baš pričali. Nekako deca uvek, bez obzira na to koliko vole da gledaju moderne predstave, nekako uvek vole bajke. Tako da će u našoj novoj predstavi učesnici biti, odnosno likovi, biti Petar Pan i Snežana. S tim što će oni imati neke realne probleme, dakle, realne probleme današnjice. Tako da će naša Snežana, pritom, će biti veoma lepa, ali će biti bucka. Malo se zamesila s patuljcima i sve pojela. Ona je bucka, da je ljudska. Da, tako da, što ne znači da je manje lepa, naravno. A našeg Petra Pana će boleti zub. Ali on nije čuo za zubara. Pa da, i Petar Pan neće biti taj, bit će nesvakidašnji, boleće ga zub, samim tim će biti i nervozni i neraspoloženi i tako dalje. I opet će uz pomoć Divne, divna devojčica, tako će se i predstava zvati, bar je sad radni naslov takav. Marija će igrati Divnu,
Ona će im pomoći, naravno, kao i što je Katica Prljavica Đuri mi je objasnila i pomogla da se, odnosno njih dvoje njoj, da se promene. Ja samo te slupaju. Samo te slušam i gledam kad ću ja te prekinu. Kom objasni. E pa lepo, hvala vam što smo nekako u Badnje veče ušli zajedno i što baš uz ovu priču da roditelje podstaknemo da nađu više vremena i da pogledaju ko je sve to. Ima puno predstava u Beogradu, dakle, ima mnogo divnih predstava, mnogo toga oko nas, samo treba malo potražimo po tom internetu da ga iskoristimo u prave svrhe. Da, ja eto prosto da iskoristim priliku da svim vašim gledaocima čestitam Badnji dan i sutrašnji Božić. Tako je. I ja isto čestitam, iskoristim priliku da kažem da će u novoj predstavi Divna je divna devojčica, pored mene je Marija, igrati još i naša koleginica Nataša Miljuš. I kad bude premijera, doći ćemo opet, vidjet ćemo se. Svakako, dobrodošli da najavimo. Samo pozvao. Sve one sadržaje koji su vaši. Hvala još jednom. Hvala tebi.